Priče poznatih koje se tiču osvrta na srednjoškolske dane gotovo uvek su prožete time da su bili neshvaćeni od strane profesora i društva, da se njihov talenat nije zavređivao i da je to težak period života u koji se nikada ne bi vratili. Ovo nije takva priča. Čak naprotiv, jedan od članova grupe Neverne bebe koji su kolektivno posetili ekonomsku školu, najlepše dane svoje mladosti proveo je upravo u ovoj obrazovnoj ustanovi. Sa velikim uzbuđenjem, setom i željom da dočara period svog odrastanja, Vladan Đurđević Vlajko govorio je o tinejdžerskim danima i jednoj generaciji koja je izrodila dobre, kvalitetne i uspešne ljude. Moram da kažem da sam prvi put ušao u ekonomsku posle 30 godina. 83. sam ja završio i stvarno emocije naviru. Vidim da su ljudi i dalje pozitivni. Kad sam se peo ovim stepanicama ovde prema zbornici, onako stvarno mi ono, sve mi je ono krenulo, ona neka sećanja, mi smo bili jedna divna generacija novinarski smer u to vreme. Tako da ono, lepo se osjećam, nadam se će dole u amfiteatru biti dobro, mislim, došli smo da ispoštujemo ovaj jubilej, znači ekonomska nastala 39 godine, 75 godina, znači to je ono vredno poštovanje, mislim, treba da to čuvamo, održavamo tradiciju i mislim da je ovde iz ove škole izašlo dosta sjajnih ljudi koji su posle napravili velike karijere u svojim životima. Kada ste pomenuli to da ste bili sjajna generacija, šta to znači? Dobri učenici ili kako? Pa znaš kako, sjajna generacija, to je bilo malo drugačije vreme, zato što je to bilo neko usmereno obrazovanje, pa su ono bili kao, ko je matematika, matematika, mi smo onako bili kao neki taj novinarski smer kulture i javno informisanje. Onda se skupilo na jednom mestu 30 različitih individualaca, koji su posle zaista napravili karijere, u smislu su postali profesori, Anđelka je glumica, Sneža, evo, znaju se i piše knjige, jednom po meni od naših najozbiljnijih, ali i najozbiljnijih u pravom smislu te reči, pisaca. Mnogi ljudi su napravili ono da to što smo mi bili zajedno i zašto smo se borili, evo ja sam na primjer u muzici i tako dalje, znači svi su otprilike negde uspeli da isforaju te svoje ideje i meni je jako drago zbog toga. A inače, tada je bio malo drugačiji humor, drugačiji su bili uslovi, drugačija je bila zemlja i jako je teško porediti ove sadašnje generacije i nas. A šta je ono što Milan pamti, a šta je ono što vi pamti? Da li ovo je bilo koja škola bolja ili ko se bolje provodi u školi i van škole? Pa znaš kako, Milan je ono klasičan gimnazijalac, a ja kažem, ja sam bio to čudno vreme, ja sam bio pola-pola, prve dve godine tamo, druge dve godine ovde i nekako se ponosim time. Jer sam i deo gimnazije i deo ekonomske, tako da sad imam ono malo, i kad oni slave dođem tamo, a i kad ekonomska slavi dođem ovde. Pa znaš kako, iskreno da budem, u moje vreme ekonomska je bila jača, ovo ti iskreno kažem, ali mislim da ono i gimnazija opet imala svoju priču i tako dalje. Mislim, ali sve je to lepo. Posetom Nevernih beba ekonomskoj školi, tinejdžerima je pružena inspiracija da više uče, da budu kreativniji i vredniji tokom svog školovanja, da prate svoj san i da jednog dana kada prođu godine, neki od njih budu ti koji će budućim generacijama biti primer i uzor za uspeh koji jakom voljom nikada ne izostaje.